Stotinak građana koji se bave sečom i prodajom drva iz šuma iz okoline Pirota protestovalo je ispred šumskog gazdinstva zbog, kako kažu, odluke kojom se predviđa da su ovi poslovi mogući samo tokom jednog dana u nedelji. Time je, ističu, ugrožena njihova egzistencija jer više od 200 porodica u Pirotu živi od ovog posla. Problem je izdavanje otpremnice za transport i čekićanje samo utorkom. Dragan Spasić više od jedne decenije bavi se sečom šuma. Kaže da je ova odluka sramna. Mislim, imam tri deteta, jedno dete imam sa potrebama, tako da ja od toga samo živim. Pet radnika vodim sa mnom i svi od toga zavisimo. Sad su uveli od prošle nedelje da ne može više da se voze drva, da se ne može radi, samo utorkom može u privatne šume. Iz kog razloga ne znamo i hoćemo da znamo, evo mi smo se zbog toga skupili, da vidimo o čemu se radi, šta je problem da ne može da se radi i ostalim danima, jer mi treba samo utorkom da jedemo i naša deca. Samo utorkom može šumar da te otpremi, transport šume, a mi u tu branšu, evo sad na primjer juče je pala kiša, mi nemamo uslova da ih odvezemo ta drva. Šumari, znači sredom, četvrtkom, petkom, oni neće da nas čekiću, mislim ne da neće, ljudi, tako im je naređeno. Pa mi radimo legalno, vučemo kao konji ovamo svi i na kraj, brate, ne može sada da se vozi. Oni nam uvode, nama diktaturu praktično, kad da doterujemo naša drva, gde plaćamo i porez i plaćamo i šumsko gazdinstvo, ni orali, ni kopali, ni 130 dinara po metru kubnom dajemo njima. I tako da gleda čovjek, znači da se organiže čovjek da bi doterao drva malte ne i za sebe i za prodaju, jer ko ima više normalno ima i za prodaju, ali sve legalno se radi. A ovo što su oni uradili samo utorkom da bude, mislim, to je sramota od šumskog gazdinstva. Marijan Pejčić ima drugačije mišljenje. Kaže da okupljeni nisu u pravu jer se, ističe, većina bavi preprodajom, što ugrožava one koji imaju registrovane firme i uredno plaćaju dažbine. Nešto su sve ovi ljudi što otkupuju drva došli ovde da prave cirkus, a nisu u pravu. Jer ne može onda nas na jednu turu, na jednu propratnicu tri ture da tera i gleda samo pojeftino da ih prodaje. I u pravu je direktor što je to uradio. Potpuno u pravu, a mi patimo zbog njih. A većina su ovde takvi. Koja je razlika između vas i njih, kako vi kažete? Pa razlika je za to što ja kad pođem u šumu, pojedem tri radnika sa mnom, pa moram da im platim porez, prirez, pa da prodajem drva, da platim na šumsko drva, pa da prodajem drva, ja ih ne mogu prodajem. A on otide na asfalt na metre na drva, caka, caka, caka na tovari, ajde iskipuješ na brzinu i doviđenja. To je razlika. Ograničenja nema ni za fizička ni za pravna lica, kaže direktor šumskog gazdinstva Pirot Miloš Stanković. Ističe da skup nije najprije prijavljen Ministarstvu unutrašnjih poslova i da njega niko od okupljenih nije kontaktirao pre protesta. Što se tiče ograničenja u otpremi, odnosno žigosanju drvnih sortimenata iz šuma sopstvenika, nema nikakvih, niti za pravna, niti za fizička lica. Našom internom organizacijom smo ove nedelje rešili da u utorak pojačamo radove na otpremi drvnih sortimenata, a da ostalim danima u skladu sa našim internim obavezama radimo ostale poslove u šumama sopstvenika, između ostalog i otprema. Dakle, nema nikakvih ograničenja. U obavezi sam isto da kažem da po važećem zakonu o šumama je rok za žigosanje, odnosno izdavanje propratnica iz šuma sopstvenika je 15 dana od dana podnošenja zahteva za žigosanje. Na protestu su okupljeni ukazali na još jedan problem koji imaju. I na primer, ceo dan berem drva sa radnicima i kad dođem tu ispred samog Pirota na 600 km mora da stavimo tu kamion i da čekamo šumara po 4, 5 pa i 6 sata, mi čekamo umorni, ceo dan smo brali drva i umorni čekamo da dođe šumar. Šumar kaže, nemamo ljudi, to je vaš problem, direktoru se obratite. Direktoru se obratite pa neka nađe ljudi. Punkt mora da postoji kad naide nekoj drvar koji je ceo dan drvario, plaćao legalno porez i sve, doprinio da čeka ga šumar da doznači šumu i da može da tera. Otprema i organizacija će biti u skladu sa našim internim obavezama i u skladu sa zakonom o šumama. Šumari za, dakle, stručna lica u našim privatnim šumama mogu sami da odluče da li će raditi vikendom, tako da ja nemam ovlašćenja da im naložim da oni rade vikendom.
Ono u čemu se slažu i direktori okupljeni jeste da je neophodno sankcionisanje onih koji nelegalno seču šume. Tokom dana planiran je sastanak nezadovoljnih građana sa rukovodstvom šumskog gazdinstva Pirot da bi se došlo do adekvatnog rešenja.